Razmišljam dok prolazim ovde, mnogo od vas će komentarisati šta hoće ovaj, šta se petlja, šta će on tu, šta on soli pamet drugome. Pa evo kazat ću vam. 100 puta sam rekao, 1000 puta, ja sam rođeni Piroćanac i ja uživam u tome da u Pirotu sve bude lepo. Ja nastavim da najprije u svom dvorištu mi bude lepo. Kad izađem na ulicu, da na ulici bude lepo, na trgu da bude lepo. Uvek govorimo da nemamo ništa lepše od Keja i Nišave. A evo, pogledajte. Ako je ovo lepo, onda u redu, ja ne moram da budem ovde. Ovo je lepo gore što je komunalac uradio. Ovaj drvored, Kej, tu će jednog dana biti i svetiljki, klupa, i to je lepo. Ali ima mnogo toga što u hodu nije dobro, što treba se rešava svakodnevno. I ako me budu razumeli da ja sve ovo dobronamerno govorim, onda će shvatiti zašto sam ovde. Zašto ja sad ne bi sedao nedelje 12 sati pred nekim kafićem i ispijao kafu. Ja sam došao da vam pokažem kako je ovde i kako je nemoguće tokom leta kupati se u ovakvom ambijentu. Ševar ovaj, pogledajte. Evo, dečko, svaka mu čast. Evo, to je za to. Tu ljudi da izađu s porodicom, da šetaju, da uživaju. Evo ih. To je to i kad bi se računalo ovaj kej, boga mi, tamo od Poljske Ražane pa do Bistrice, pa ima sigurno 6-7 km, ako ne i više. Ima više. Razmišljam, recimo, jednog dana balkanski kros ovde da se uredi sve ili ne znam šta. Eto, zato dolazim ovde. Zato sam se pitao za gradsko kupalište. Zašto izgleda ovako? Tu se zna sve. Zna se čije, hidroelektrane Pirot. Zna se za ugovore, zna se jedno vreme su sarađivali, pa jedno vreme nisu sarađivali, pa je sad promenjen direktor. Došla je Suzana Kostić. Međutim, možda će sad biti izgovor ova pandemija. Ili ne, ali kako nećemo na more, ajde onda da napadnemo da sredimo Nišavu. Makar to. Ovo na bazenu je okej, ovo na polju malo. Ali priroda je priroda i Nišava je Nišava. I to treba razumeti. A pogledajte kako je lepo. Divna, čista, bistra voda, mirna reka. A pogledajte ovo. Ko odavde uđe da se kupa? Naćemo nekog darodavca da mu da nagradu. Evo, zato sam tu, jer moguće da ovi ljudi što brinu o gradu nemaju vremena da stignu svuda i jeste tako. E, zato su novinari tu, da skrenu pažnju, ovo je dobro, ovo je loše, ljudi popravite ovo, napravite nam ono. Ovaj narod očekuje od nas da ukažemo na ponešto, ne da ćutimo. Mogu da zamislim gde su sada moje kolege. I uživaju i neko, i to je lepo. Na vikendicama ili ne znam gde. E, ja sam ovde i zato se možda razlikujem. Jer sam lud, jer sam bezobrazan, jer bodem oči, jer neću da ćutim, a volim Pirot. A volim Nišavu i volim da sve ovo ovde bude lepo. Ovde je okošano. Evo, pogledajte, tu je ovaj dečko kosio iz sportskog centra. Tu su iz deponije čistili, ali ima tu još mnogo toga. Eto, zato sam ovde čangrizalo ili ne znam kako. Ili neša paun, pa nešto kažete, opsujete. I to mi ne smeta. Ali ajde samo da bude bolje, da bude lepše. Da, to sam zaboravio i to kažu. Ma pusti ga, bre, njemu sve nešto smeta. Čangrizalo.
Da, nema si drugu rabotu. To kažu ovi iz Sladovine. Ma i ovo, bre, ljudi, nije tako. Ajde, šetajte ovde da vidite kako je, pa korak po korak da popravljamo sve ono što nije dobro.